Dobar dan. Postoje neke procene da će čak 65% dece koje danas kreću u školu u budućnosti raditi poslove koji danas uopšte ne postoje. Neke veštine koje su u ovom trenutku još uvek izborne u vrlo skoroj budućnosti će se podrazumevati i biti neophodne. U Srbiji od ove godine u 5. razredu informatika i računarstvo obavezan predmet, a u 6. izborni po novom programu. Deca uče programiranje, mnogi nastavnici su već prošli obuku, a u učenju im pomaže i Petlja, internet platforma. Gosti emisije danas su Katarina Anđelković iz Petlje i Stefan Salom, direktor razvoja Infostuda, inače i član inicijative Digitalna Srbija. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Da razdvojimo samo neke važne stvari. Mi svi mislimo, a naročito deca koja su se rodila sa telefonom u ruci, da su digitalno pismeni. Jedno je digitalna pismenost u tom smislu kako mi podrazumevamo. Ovde pričamo o nekim potpuno drugim stvarima danas, je li tako? O programiranju. Jeste. Što bi napravilo pandan, to je digitalna pismenost, ti nazvali algoritamska pismenost. Znači, poznavanje kako digitalna pismenost, da kažemo, korišćenje digitalnih uređaja, računara, mobilnih, sve bi to moglo da spadne tu. A algoritamska pismenost bi bilo poznavanje kako to radi ispod haube. Znači, šta je to ispod što se dešava u mobilnom, što nam omogućava da vidimo neki, otvorimo internet stranicu ili igramo neku igricu ili isto to na računaru. To je ono što je cilj Petlje, čemu vratno Katarina može više da kaže, znači da podignemo taj nivo algoritamske pismenosti koji će u budućnosti biti neophodan. Tako je. Da li deca, eto vi ste i sociolog, da li deca shvataju koliko je to važno za njih? Oni su opsednuti gedžetima, to je jedna stvar, ali kada treba to da se zagrebe malo i da se uči, koliko su zainteresovani? Dakle, ovo što je Stefan pomenuo, algoritamska pismenost, to je ono što mi pokušavamo da kod dece razvijemo i da to nas nauče kroz obrazovni proces, a to je algoritamski način razmišljanja. I onda kada sam ja razmišljala kako da to i pojam koji sad sve češće imamo priliku da čujemo, pojasnimo i vašim gledalcima ili ljudima sa kojima radimo, šta je to primer koji bi možda najbolje to oslikao je, a ono što je nama svima poznato je, na primer, predmet srpski jezik i književnost. Dakle, mi učimo da pišemo da bismo mogli da izrazimo naše misli. Kao što učimo da čitamo, da bismo posle čitajući učili. I vrlo je slično sa programiranjem. Dakle, nije ideja da dete samo ispiše linije koda u jednom konkretnom programskom jeziku. Ideja je i ono što čini koncept algoritamskog načina razmišljanja je da dete može da kada se nađe pred problemom, taj problem razloži na sitnije delove i dođe do onoga što je njemu poznato. Kao kad učite da pišete, pa učite prvo slova, a onda spajanjem slova naučili ste reč. Pa spajanjem reči ste naučili rečenicu, a onda to znate da pročitate. Dakle, algoritamski način razmišljanja je upravo to. Da razložimo, da vidimo problem, identifikujemo ga, razložimo ga na ono što je nama poznato i onda pristupimo njegovom rešavanju. A posle, programski jezik koji ćemo koristiti je isto kao da li ćemo pisati štampanom ćirilicom ili pisanom ćirilicom, štampanom latinicom. Dakle, to je način na koji ćemo se mi posle izraziti. Dakle, kada znamo osnove i kada nam je jasan koncept koji je pred nama. Da, postoji inicijativa Digitalna Srbija u kojoj ste vi sa nekim vašim kolegama. Vi ste u nekom trenutku verovatno prepoznali da tu stvari moraju malo da dobiju vetar u leđa, jer vreme brzo ide, tehnologije se menjaju, stiže novo vreme. Ovaj podatak koji sam navela u najavi meni zaista fascinantan i logičan u suštini. Nas čeka nešto se zove ta industrijska revolucija 4.0, znači četvrta po redu, gde će se dramatično promeniti način koji računari i roboti rade neke stvari i to je ono što nas čeka u budućnosti, otud ta dramatična promjena u radnoj snazi. To s jedne strane i deluje zastrašujuće u nekim momentima, možda i jeste, ali daje nam veliku priliku i veliku šansu, jer upravo te industrijske revolucije neke zemlje izađu kao pobednici, a neke ne prođu tako sjajno kroz nju. A mi mislimo da Srbija stvarno ima šansu da ovo iskoristi i zbog, hajde da kažem, nekog našeg obrazovnog sistema koji je stvarao dobre programere i uopšte taj način razmišljanja uspeo da prenese na neke ljude na dobar način, naravno mora se unapređivati i uopšte zbog toga što je to kod nas kao oblast privrede jako razvijena, taj IT, i da mi imamo priliku da preskočimo neke stepenice u razvoju i da dođemo u rang najrazvijenijih zemalja ako pravilno odradimo i uradimo neke pametne stvari u sljedećih par godina. Najvažnija investicija uvijek u takvim planovima je svakako obrazovanje i zato je i Digitalna Srbija prepoznala Petlju i mnoge kompanije i mnogi pojedinci, jer smatramo da je to jedno
na prvu loptu jako skupo ulaganje koje se nijednoj kompaniji neće vratiti momentalno, ali na dugi rok nešto što Srbiju kao društvo može izići u odnosu na ovu trenutnu situaciju. I mnoge kompanije ulažu i mnogi pojedinci ulažu, znači svoje vreme da pomognu taj ulazak programiranja u osnovne škole. Da, i sada je to znači obavezan predmet od ovog polugodišta u petom razredu. Rekli ste mi da su mnogi nastavnici, profesori prošli obuku jednu, jer oni zapravo moraju stalno da se updateuju, je li tako? Tako je. Dakle, mi smo evo, upravo sada, ovih dana, završavamo drugi krug obuka koje su počele još jesenas i negde, dakle, u periodu oktobar-novembar prošle godine obuku je prošlo gotovo 800 nastavnika. Evo, sada će novih 400 nastavnika proći tu obuku i to je zaista nešto što mi prepoznajemo kao jako važnu stvar. To je ta podrška nastavnicima da sada kada imaju informatiku kao obavezan predmet u petom razredu, pomenuli ste, radi se po novom izbornom programu, po novom programu kao izborni šesti i ona će se sukcesivno uvoditi iz godine u godinu u osnovne škole. Dakle, potrebno je pružiti nastavnicima podršku, potrebno je da ih ojačamo kako bi oni sutra učionici bili komforni da sa decom rade, jer ima nekoliko nastavnih tema. Jedna je digitalne kompetencije, druga je bezbednost na internetu i treća je računarstvo, odnosno programiranje. I zapravo taj treći segment je najkompleksniji. I zato smo se mi negde i fokusirali na samo programiranje, na samo računarstvo, jer ove druge dve nastavne teme su dosta dobro pokrivene i nastavnici već dosta dobro vladaju njima, a ovde smo negde procenili da je potrebno pružiti negde dodatnu podršku. A na čemu ta deca u školama rade? Ili imaju oni neophodnu opremu? Da li znate? Pa, iskreno da budem, taj nivo informacija nemam, vratno Katarina to me bolje zna, ali koliko sam shvatio, uglavnom škole po klaku bivaju pokrivene i ono što je dobro, pošto je ta platforma na internetu, može se maltene sa svakog uređaja pristupiti. I možda bih i ovdje dodao, znači da cilj ovog uvođenja programiranja, samo da ponovim, nije da mi sad dobijemo generaciju ljudi koji će biti programeri. To niti je realno, niti je u krajnjoj liniji korisno. Ono što je dobra stvar i što ja mislim da će pomoći mnogo u toj baš digitalnoj revoluciji koja nas čeka, znači da i ljudi kada završe ove generacije i dođu do tržište rada, čime god da se bave, imaće osnovu algoritmskog razmišljanja. Znači, bili oni pravnici, bili oni ekonomisti, bili oni lekari ili hirurzi, znaće kako rade, da kažem, računari, šta se može tu napraviti i što bi u najboljem scenariju bilo sa tim znanjem će da se udruže sa nekim programerem i možda naprave neke nove proizvode bazirane za lekare, za pravnike, za ekonomiste koji će možda da sutra prodaju na svjetskom tržištu. I to je neka nada gde mi svi ulažemo da podignemo ne samo broj programera, jer to je jednokratno i naravno ima svoje koristi, ali nije suštinska promjena, nego da u cijeloj populaciji podignemo nivo razumevanja algoritama. Tako je, ali će im biti neophodna ta znanja, kao što je neophodno poznavanje engleskog jezika, više se čak i ne broji kao strani jezik, jednostavno neophodno je da ga znamo. Ali evo kad ste pomenuli baš tu struku, programer koji je izuzetno tražena i popularna, ja poznajem dosta programera i ne mogu, ne zato što ih ja poznajem, nego ne mogu uopšte se otmem utisku da ih ima neverovatno mnogo, a stalno stižu te informacije da i u svetu i kod nas je veliki deficit programera upravo. O čemu se tu radi? Pa, to jeste prednost Srbije što kod nas njih ima relativno mnogo i to je dobra stvar. Ali treba i da razumeti da je tržište rada za programere globalno. Znači, vrlo je lako programeru iz Srbije danas da radi za Ameriku, za Nemačku, za Kinu, za Japan, potpuno sve jedno. I tako da kad se kaže, koliko god da mi dobrih programera sutra kad bismo dobili u Srbiji, svi bi oni bili zaposleni. Ne nužno od strane domaćih kompanija koji razvijaju proizvod za kompletan proizvod, nego verovatno od strane tih outsourcing kompanija, da kažemo, podizvođača nekim velikim sistemima napolju, svi oni bi jako brzo našli dobre i plaćene poslove. To je da kažemo, tako da je taj broj, pošto je tržište globalno, praktično ne govorim ranije, priča se o stotinama hiljada, ako ne i milionima, na nivou cele zemlje. Da, svakako to nije naša tema. Naša tema je ono osnovno algoritmsko opismenjavanje mladih u osnovnim školama za sada u petom razredu i šestom kao izborno, a pričat ćemo malo kasnije i o srednjim školama da vidimo šta se tu dešava. Moji gosti danas su Katarina Anđelković iz platforme Petlja i Stefan Salom, direktor razvoja Infostuda i član inicijative Digitalna Srbija. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. We'll be right back.
vraćamo se našim gostima, pričamo o digitalnom, algoritamskom zapravo opismenjavanju mladih u osnovnim školama. Pomenuli smo portal Petlja koji pomaže i mladima koji uče informatiku i njihovim profesorima zapravo. Je li to nešto što je, može biti od koristi i nama koji se ne obrazujemo u obrazovnim institucijama trenutno? Apsolutno. Dakle, Petlja je nastala kao fondacija koja je okupila već neke postojeće sjajne inicijative. Jedna od njih je portal za učenje programiranja Bubble Bee koji su, eto to je možda zanimljivo pomenuti, volonterski razvili zaposleni u našem Microsoft razvojnom centru. A sa druge strane, i pre postojanja Petlja postojala su i postoji dan danas takmičenja iz programiranja koje imaju svoju platformu i koje imaju infrastrukturu takozvanu TAKPRO. I onda je zapravo Petlja objedinila i nastavila da razvija već postojeće inicijative koje su dosta dobro funkcionisale. I upravo na Bubble Bee-u koji sam pomenula se nalaze brojni kursevi za učenje različitih programskih jezika koji svako od nas može da krene, da počne i da uđe u taj svet algoritama i uđe u svet programiranja. Znači, mi možemo i sami da se obrazujemo bez neke velike stručne pomoći, da shvatimo to. To je moje pitanje. Ja bih rekao da je to jedan od i ciljeva Petlja, jer kako sam i ja to razumeo, znači, koliko god se mi uložili u obuku nastavnika, Srbija ima i ruralne delove, da će jako biti teško naći nastavnika informatike. I ono što je cilj da kroz sam pristup tom portalu talentovana deca imaju šanse da upoznaju osnove programiranja, da samu sebe nauče. Naravno, to će biti teško za svu decu, ali u onim mestima gde uopšte nema nastavnika i to će biti super. Tako da je napravljeno tako da ljudi koji su zainteresovani stvarno mogu sami da prolaze kroz onaj program sa primjerima koji su prilagođeni Srbiji i domaćem okruženju i da mere tvrđavu u Smederevu, ako se ne varim, i takve zadatke i da kroz to uče programiranje. Potpuno, naravno, besplatno, svako može to da uradi od danas, od kada god hoće. Sjajno. www.petlja.org. Dobro. Verujem da će vam biti interesantno, sad bit ću malo lična, ali mnogo mi je to slatko. Prvi prilog u životu koji sam radila s 15 godina života za radio Studio B, za jednu omladinsku emisiju, radila sam upravo na tu temu. To je bila 85. godina i Mašinski obrazovni centar na Novom Beogradu je dobio prve računare. I ja sam išla, pričala sam s direktorom škole, tu s nekim profesorima, đacima o tome. To je bilo pre mnogo godina, znači. Da li imate neku sliku kako se uopšte informatika kroz školstvo naše razvijala? Informatika sama se razvijala, prvo sporije, sad se razvija neverovatnom brzinom, ali prosto da li znate kako je to izgledalo? Ja sam završio nešto kada, znači gde nekih desetna godina kasnije. Ja sam upisao matematičku gimnaziju i tamo je to već bilo veoma razvijeno tada, to je bilo 96. godina. Ali, iako nemam neke direktne informacije kako je to izgledalo, po plodovima mislim da je taj sistem očito dosta dobro postavljen, jer je pružio priliku mnogim ljudima da steknu vrlo dobre osnove, da se mi danas po broju i kvalitetu programera koji imamo jasno izdvajamo kao jedna od talentovanih nacija. Da li je to što smo imali dobro nastavu programiranja pre nekih, možda tako, dosta rano, pre 30 godina, što nije baš uobičajeno i na evropskom i svetskom nivou, ili je to što je kod nas programiranje najisplativiji trenutno profesija, pa svi ljudi koji imaju mogućnosti se time bave se time, dok u drugim zemljama mogu da se bave i marketingom i prodajom i nekim drugim poslovima na plaćenijem nivou, kod nas uglavnom idu programiranje. Meni se čini da je oba. Znači da je jedno i drugo doprinulo tome da je kod nas IT vrlo razvijen, vrlo jak i da mislim da nama daje veliki potencijal da ubrzamo društvo. Da, je li imate možda neku sliku kako je u školama plasirana informatika u inostranstvu? U Evropi, na primjer, koja nam je bliža? Znam da je u Britaniji ona ušla u nacionalne kurikulume. Tako da se programiranje uči zapravo od osnovne škole. I oni su to uradili još, čini mi se, 2014. godine. I polako to je trend prosto u svim zemljama će programiranje ulaziti, odnosno čak sad više nije ni programiranje. Sada, evo, skoro sam čitala dokument Evropske komisije u kome se upravo govori da kod dece treba razviti algoritamski način razmišljanja. Dakle, krenuli smo od toga da smo se
se fokusirali na programiranje, a onda su donosioci odluka, ljudi koji razvijaju obrazovne politike, shvatili da nećemo samo biti fokusirani na jedan programski jezik i koji je trenutno aktualan, nego idemo korak nazad i zapravo podižemo na malo apstraktnije, a to je da kod dece razvijamo to algoritamsko razmišljanje. Zato što prosto kada se postavi pitanje, a zašto deci to treba, pa odgovor je zapravo vrlo jednostavan i sam se nameće. Sutra će im to biti potrebno za posao. Dakle, i ono što je Stefan rekao, bez obzira da li ćete biti novinar, da li ćete se baviti u budućnosti sociologijom i fizikom ili biologijom, vi ćete morati to da razumete, jer prosto trend u kome se, globalni trend u kome svet ide je da se poslovi automatizuju. I šta to znači? To znači da mi da prosto sad imamo automobil koji može da se kreće i kreće se bez vozača. I to znači da manje posla za profesionalne vozače. Ali s druge strane, to znači kreiranje novih radnih mesta svih onih ljudi koji zapravo radi na automatizaciji. I mi kad smo kod kuće i kad smo u našoj udobnosti, mi volimo da nam je sve na dugme. Da možemo da naručimo hranu na dugme, da kupimo nešto preko interneta na dugme, ali s druge strane, kada smo na poslu, mi zapravo sada moramo da kreiramo tu vrednost kako da automatizujemo nešto. I to je ono što zapravo nam je svima potrebno. I vi sad imate zapravo, to je sad jedan novi termin koji je meni jako drago, zove se growth timove. I sad više nemate odvojeno u velikom broju i najvećim kompanijama, odavno već nemate odvojeno sektor marketinga od sektora razvoja ili sektor proizvodnje, nego za jednim stolom sedi i sociolog, i programer, i neko ko se bavi marketingom i zapravo oni zajedno osmišljavaju ceo proizvod od početka pa do njegovog plasiranja na tržište. Šta ću ja kad se moj posao automatizuje? Pa vaš posao je već u mnogome automatizovan. Mislim, moj lični posao. Uđem u robota. Ne, to se neće desiti. To je česta informacija s kojim se ljudi susreću, to je da se plaše gubitka radnih mesta, da će mašine zameniti ljude. To se naravno neće nikada u potpunosti desiti, ali potpuno je prirodno. Pa poslovi koji su postojali pre 100 ili 150 godina, danas ne postoje, ali zato postoje neki novi. Ja ću srećom biti tada u penziji. Kažite mi samo, ministarstvo vas podržava, je li tako? Tako je, obuke, upravo kroz obuke nastavnika koje sam pomenula, koje su akreditovane od strane ministra i imaju takozvani status obuke od javnog interesa, je nešto, te obuke su zajedno rađene sa ministarstvom i uz podršku Microsofta, tako da mi imamo zapravo situaciju da preko 90% nastavnika informatike je prošlo našu obuku. Imamo dosta pozitivne povratne informacije od njih. Pričali smo o osnovnim školama, stigli smo do onog što smo najavili, a to su srednje škole. Šta se tu dešava? Jeste, pa s jedne strane, znači, petlja jako dobro pokriva i krećemo da radimo u osnovnim školama. Međutim, i postavilo se pitanje normalno na državnom nivou, šta je sad, dok šestaci dođu današnji do kraja fakulteta, puno godina će proći. I jedan od odgovora dok su došli u Ministarstvo prosvete je kreiranje tih specijalnih računarskih odeljenja, koje su definitivno vrlo dobar korak, jer će i ovoj generaciji koja bi bila propuna, znači koja ne bi bilo mogućnosti da nauči algoritme kao sadašnji šestaci, pružiti njima priliku da se mnogo dublje upoznaju sa programiranjem. I opet to je, znači, ja tu vidim dve velike prednosti za tu decu koje to završe. S jedne strane, oni koji žele da nastave se bave programiranjem nakon što su dobili do osnovu u toj srednjoj školi, moći će idu dalje na fakultete i da postanu ono što će uvijek biti neophodno, to znači zaista vrhunski programeri, software inženjeri, software arhitekte. A s druge strane, opet ćemo dobiti, pošto će osim programiranja dobiti i uopšte, kao i svaka gimnazija, široko obrazovanje, i oni koji se odluče da idu na druge fakultete imaće u sebi osjećaj za algoritme i veću šansu da u svojoj budućoj karijeri uspeju, znači ako su završili ta specijalna odeljenja, nego verovatno, mislim, imaće bolja znanja, da kažemo, i konkurentniji će biti nego oni koji ne poznaju algoritme. Tako da je to dobar međukorak dok ove nove generacije koje će biti u potpunosti pokrivene ne dođe. Dragocena priča danas, ja se nadam da su slušali i roditelji i deca i njihovi profesori, nastavnici i svi oni koji žele bolju budućnost. Lepo je čuti da se neke stvari pomeraju na bolje i hvala vam što ste bili moji gosti danas. Hvala na pozivu. Gledali ste Tri tačke. Doviđenja.